Aleksandra, ja sam rekao Pančiću da smo očekivali da će one biti ozbiljniji rival, međutim problem je u tome što im vi niste dozvolili da budu bolji. Pa da, ja samo da dođem do daka. Umorna sam, iskreno, početak utakmice nije bio kakav sam očekivala. Nekako mi se čini da smo suviše opušteno ušli u ovu utakmicu, a i pola igračica iz Neise, nažalost, ne igraju za ovaj tim, u stvari na našu sreću. Da. I zbog toga mogu da kažem da je kvalitet ovog tima umanjen, upravo zbog toga. Mi nismo znali tu informaciju, pripremali smo se i eto, videli smo rezultat. To kakve su one, to je njihov problem, važno je da vi dobijate i da je za sada rezultat dobar. Odličan je, očekuje nas još jedna ekipa koja je izuzetno jaka, to je Crveni krst. Oni su se pojačali igračicama iz Crvene zvezde i imala sam priliku da gledam utakmicu, igraju izuzetno brzo, agresivni su u odbrani, ja mislim da nama napad svakako funkcioniše, vidim da imamo kontre, polu kontre, ali moramo više da se fokusiramo na odbranu, jer u rukometu pobeđuje one koji ima jaču odbranu. Čestitam na pobedi. Hvala.